50 i kusur godina. Da, eto, 51. godina tvog pevanja. A 48. komponovanja i snimanja ploča. Reci nam nešto o Tomi Zdravkoviću. To je toliko divan čovjek bio, meni se, on bio ovako malo čudan, možda nekima. On je bio, ovaj, sam u sebe se zatvori, i, ali kad popije, onda malo, bio je meni toliko drag čovjek. Imao je neke fazone svoje i znao je da se i našali. Kad mu je neko drag, on je bio, a kad mu neko, pusti ga Indijanac, krompiri, znaš. A ovaj, imao sam tu čast da s njim, kako sam došao u Beograd, kao dete počnem da pevam i posle na turnejama. I baš smo radili nekoliko jakih turneja i ostao mi je baš u sećanju velikom. Čak sećam se, išli smo na jednu turneju, ja mislim sa jugoslovenskom estradom Mumin, ovaj, kad je bio glavni direktor, išli smo tamo negde, baš tamo gde sam ja pevao kao dete. I on mi je ovaj pesmu moju ovaj analizirao, što sam ja napisao, došao sam iz vojske i sad ovaj njemu sam pokazao i on kaže tako, kad pišeš pesmu, moram da ima početak, sredinu i kraj, kao film kad gledaš. Kaže, mora da imaš dobru temu, da imaš lepu poruku, i to sam zapamtio od njega i čak šta više, imao sam na raspolaganju dane i dane, a i to naše putovanje je trajalo od Beograda do ja mislim, do ovoga Petrinje, Karlovca. Prvo smo u Karlovcu, pa onda za Petrinju imali koncert u Liku, u Kordunu.